A da je mir reč samo za samite i skupove, potvrđuje i stanje na frontu i oko njega. Posle južnokorejskih izvora informaciju da je Severna Koreja Rusiji poslala vojnike, čuli smo i od američkih zvaničnika. Zvanična Moskva, oslanjajući se na junski sporazum o međusobnoj odbrani, objašnjava da saradnja dve zemlje ne bi trebalo da brine bilo koga. Da su signal shvatili, pokazuju redovno Južna Koreja, Japan i Amerika kroz zajedničke vojne vežbe. Hoće li pregrupisavanje promeniti broj učesnika u trenutnom ratu i šta bi Kim od Putina mogao da traži za uzvrat? Pitao je Nikola Pavlović. Dok Severna Koreja demantuje da je poslala vojnike u Rusiju, američki ministar odbrane potvrđuje njihovo slanje. Potvrde stižu i iz Južne Koreje kao i iz NATO alijanse. U ovom trenutku ću reći da je još oko 1500 vojnika poslato u Rusiju. Dakle, ukupan broj severnokorejskih vojnika do sada poslatih u Rusiju je oko 3000. Obavio sam razgovor sa predsjednikom Južne Koreje, a fokus je bio na Severnoj Koreji. Ako bi oni slali trupe u Ukrajinu, to bi značilo značajnu eskalaciju. To bi zaista bilo važno. Tako da u ovom trenutku ne mogu to da potvrdim, osim da ćemo početkom sledeće nedelje dobiti najnovije ažuriranje iz Južne Koreje. Severna Koreja je obećala da će obezbediti ukupno oko 10.000 vojnika, a očekuje se da će njihovo raspoređivanje biti završeno do decembra. Ukrajinski predsednik Zelenski pozvao je saveznike da odgovore na dokaze umešanosti Severne Koreje u rat. Uz Pjongjang i Moskva je demantovala izveštaje o odlasku severnokorejskih vojnika na ratište. Severna Koreja je naš bliski sused, naš partner. Razvijamo naše odnose u svim sferama, što je naše suvereno pravo. Nikoga to ne bi trebalo da brine, jer ova saradnja, koju ćemo dalje razvijati, nije usmerena protiv trećih zemalja. Južnokorejci tvrde jedno. Pentagon kaže da nemaju nikakvu potvrdu ovih tvrdnji. Dakle, ima dosta kontradiktornih informacija. Severnokorejski lider Kim Jong-un potpisao je sa Putinom 19. juna u Pjongjangu sporazum o međusobnoj odbrani. Dokument predviđa vojnu pomoć ove dve zemlje u slučaju napada. U Seulu očekuju brzo reagovanje. Vlada poziva na hitno povlačenje severnokorejskih trupa. A ako se nastavi trenutni vojni dosluh između Severne Koreje i Rusije, to nećemo tolerisati, već ćemo delovati čvrsto sa međunarodnom zajednicom. Vlada će preduzeti postepene korake kao odgovor u skladu sa razvojem vojne saradnje Rusije i Severne Koreje nakon raspoređivanja severnokorejskih trupa. Japanski novinar Hiroyuki Akita, koji piše o međunarodnoj bezbednosti i spoljnoj politici za japanske dnevne novine, gostovao je u Srbiji. Bio je dopisnik iz Pekinga i glavni dopisnik iz Vašingtona, gde je izveštavao iz Bele kuće, Pentagona i State Departmenta tokom Bushove administracije. U Beogradu je pričao o novinarskoj etici u izveštavanju o spoljnoj politici i bezbednosti, a za dnevnik je povodom saradnje Severne Koreje i Rusije izjavio da se priroda konflikta u Ukrajini menja. North Korea will help Russia. Severna Koreja će pomoći Rusiji, ali ova vojna podrška ne može biti jednosmerna. Rusija će definitivno vratiti nekom vrstom asistencije Severnoj Koreji. Možda će Rusija pružiti više vojne podrške Severnoj Koreji, kako bi proizvodila svoje nuklearne rakete i sofisticiraniju tehnologiju, ali postoji i mogućnost rada na nuklearnoj podmornici. Sva ta podrška destabilizovala bi azijski region. Najviše Južnu Koreju, Japan, ali i druge u tom regionu. Sve to može značiti da će se Rusija vojno umešati ako bude bilo rata na Korejskom poluostrovu. Kako bi sprečili Severnu Koreju i kinesku vojnu provokaciju ili eskalaciju, Japan, Amerika i Južna Koreja moraju poboljšati vojnu i bezbednosnu saradnju. A to se trenutno dešava. Sve tri zemlje imaju zajedničke vojne vežbe, kako bi poslale signal Severnoj Koreji i Kini da se ne izlažu riziku. Ono što uznemirava u ovom nagovestenom sukobu i zaoštravanju stanja i na dalekom istoku i na bliskom i u celom svetu, što se ne vidi put ka smirivanju, već naprotiv ka jačanju napetosti i proširivanju sukoba. Nažalost, novi hladni rat je već počeo posle ruske invazije na Ukrajinu. Sagovornici dnevnika ističu simptome novih blokovskih podela. U osnovi Kina podržava Rusiju ekonomski, Severna Koreja vojno, a ima i drugih država koje je podržavaju, dok Zapad, uključujući zemlje NATO-a, Japan i drugi američki saveznici podržavaju Ukrajinu. To je zapravo proksi rat koji se dešava u Ukrajini. Za sada umjesto vrućeg imamo hladni rat između Zapada s jedne i Kine i Rusije s druge strane. Svi nastoje da budu u nekom velikom blokovskom okviru i zaštiti. I to je sad
apsolutno vidljivo. Vi imate ne samo strateški sporazum Koreje sa Rusijom, već na neki način čak i suprotstavljanje Azije, Evropi i celom svetu. U godini kada se obeležava 75 godina od ponovnog uspostavljanja diplomatskih odnosa Rusije i Kine, poruke sa susreta Putina i Sija na samitu BRICS-a jasne. Strateško prijateljstvo Pekinga i Moskve, snaga je stabilnosti, dok je međunarodna situacija u haosu. Nikola Pavlović, Televizija Nova.